Šta je tajna savršenog braka između tebe i Ivana? Tajna, Ne postoji tajna. ne postoji tajna. Mislim da postoji samo ljubav i da li se dve osobe slažu ili ne slažu. Hvala Bogu, mi se lepo slažemo i Postoje neke čarke, nema mogućnosti. pa postoje, naravno, pa kao i u svakom drugom braku. Ja mislim da ne postoji brak gde nema apsolutno nekog, kako da kažem, bar razmimoilaženja u mišljenjima. Pre popusti. Pa, kako da kažem, nema tu ko prepopusti. To nije svađa da bi se popuštalo, nego jednostavno to sve ide u rok službe. Nekako je tog dana taj koji to odnese. Pored toga što je tvoj suprug odličan glumac, on i jako dobro peva. Mu daješ neke, da kažemo, časove pevanja, pošto ti ipak školovani muzičar? Pa ne, njemu stvarno ne trebaju časovi pevanja. Ja nisam školovan muzičar, to malo ljudi zna. Ja sam završila Prvu kragujevačku gimnaziju, društveno-jezički smer i Filološki fakultet sam studirala, tako da nisam, što se tiče, svi misle da sam završila muzičku akademiju, ali eto nisam. Kada sam bila dete, išla sam u muzičku školu da upišem solo pevanje, međutim, ljudi koji su me čuli tamo, profesori, su rekli da nema potrebe da kvarim impostaciju koja je prirodno tako kakva jest. Za muziku kojom se ja bavim, a to je pop muzika i to je izvorna muzika. Zato što kada upišete solo pevanje, potpuno se menja impostacija glasa za opersko pevanje.